možete poslati nekog s kim mogu pričati, došlo je do nesporazuma. Imate krivog čovjeka. Ajme, oprostite, nisam vas vidio. Straža, stavili ste nas dvojicu u istu ćeliju. Možemo li to nekak korigirati? Isus. Dobro, šta je? Šta hoćeš? Jesi li ti tu? Pa jesam. Stvarno? Grga kaže da ti nisi tu. Ko je Grga? A tu je Grga, jesi čorav da ga ne vidiš? Oprosti Grga. Oprosti, ne. Sorry što se derem, oprosti. Oprosti. Šta da radimo Grga s njim, ha? Šta da ga dirnem? O, ne. Straža, molim vas, hvala. Šta se dereš? Čuo sam te i prvi put. Molim vas, premjestite me negdje, ne osjećam se tu baš sigurno. U čemu je problem? Želi me dirati. Ta tvoja seksualna orijentacija, šta god da jesi, meni ti to... Molim vas, bilo di me preselite. Nema mjesta. A šta je s ovom ćelijom? S kojom ćelijom? Pa ovom iza tebe. Šta s njom? Pa prazna je. I? Stoji. Pa tu me premjesti. Ne mogu te tu staviti. Zašto? A šta ako mi neko dođe? Molim. Ako mi neko dođe i ja ga nemam di smjestiti. Pazi onda ja još sadam glup. Pa ja sam vam došao, mene ste tu stavili. A ti si rekao da nisi kriv. Pa nisam kriv! Pa šta se buniš on? Ovo je ćelija za jednu osobu. Spavaj na WC-u. Molim vas, bilo di me stavite. Ne mogu, sorry. Pa jel mogu s nekim pričat? S kim bi ti pričao? Sa mnom pričaš? Pa ne znam, s upraviteljem. Hoćeš da zovem upravitelja? Da, hoću da zoveš upravitelja. Hoćeš da zovem upravitelja? Da, zovi upravitelja. Dobro, zvaću upravitelja. Ajde požuri, molim te. Halo? Ovdje čuvar iz Šestice. Želi se preseliti. Pa, to mu i ja kažem da ne može, da. Dobro, hvala, doviđenja. Nema više mjesta. Ti uopće pričao s njim? Nema mjesta. Pa daj, molim te, preseli me negdje, ovaj nije normalan. Trebao si razmisliti prije nego što si napravio taj gnjusan zločin. Ja nisam ništa napravio, ne vidim sam. Ušao si u trgovinu, pobio ljude, ukrao pare i pobjegao. Nisam ja nikog ubio, o čem ti pričaš? Pričaj to nekom, da. Hvataj ga! Priznaj! Ma šta je vama, pa ja sam nevin. Da, i ja sam visok. Ma ja, kad vam kažem nevin sam... Priznaj, drž ga! Nisam nikog ubio, ja sam samo ukrao čokoladicu. Eto, jel to bilo toliko teško? Molim? Ajde. Ali to je bila ona 100 gramska na akciji s grožđicama. Aj sad ti budi čuvar. Može.
A di je Grga? Fakat. Ali šta ako mi neko dođe? Molim? Ako mi neko dođe i ja ga nemam di smjestiti. Pazi onda ja još spadam glup. Pa ja sam vam došao, mene ste tu stavili. A ti si rekao da nisi kriv.